Opa! Joooo! Pa zbog ovog trikova mislim da će nam se ženska publika dosta povećati. Jesi rekao da je ovo Nikola Tesla nosio? Nadam se da ćemo sad biti malo ofanzivniji. Tu imamo dva vrhunska napadača, tako da pomozi Bože! Dobar dan, poštovani gledalci, i dobrodošli u još jednu epizodu Meridian Penalty Challenge-a. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a našeg današnjeg gosta ste dosta tražili i pisali komentare. Naša scouting služba je brzo reagovala i dovela rasnog centarfora Filipa Đukića. Jesi, brate. Styling je nesvakidašnji, premier ligaški, ja bih rekao, kao neki Beljerin, kao Bobby Firmino. Brate, ovo ti je kupač iz, ne znam, 30 neke. Kupio sam ga u second hand shopu i tačno moja veličina. Ja mislim da je to bio neki sudbinski trenutak, brate, da baš na to naletim ja. A ja sam mislio da si pogrešio pa došao na rvanje. Pa tebra, ako imaš magnezijum da stavimo pa krenu. Može, brate, nije problem, brate. Princip je takav da šutiraš 10 penala, veliki gol, ti si stari futbaler, neki kažu bio odličan svoje vremeno, ali bio, da ti ne baleš. Bio, beše lepo vreme. Bilo prošlo vreme, što se prepričava. Znači ono radio, pa kao radio, što radi kad je radio. Tako i ja, brate. Nisam dugo baš igrao futbal. Zadnji put sam pratio, kako se zove, rekao sam ti malo pre, ono, jesu joj za Bubomaru, kad sam ja igrao te niže lige, malo ono, ali sad već, nekako mi futbal nije više to što je bio. Nema više ono, one strasti, ljubavi, nego kao dođu na posao, brate, kao ja kad sam radio u menjačici, dođem, sednem, 10 evra, izvolite i to je to, brate, odem kući. Retko koji futbaler sad nekako igra ono iz srca. Ajde sad iz srca da izvedeš 10 penala. Koliko golova budeš postigao puta 2000 se donira u humanitarne svrhe. Lep povod, pa da vidimo. Što bre, Meridian nije doveo nekog bre golmana u moje visini, jevate. Šta je ovo, ne igramo basket, materi. Ne veze, šta radim, to je. Ajde da probamo. Samo da izuzem ovaj sako, materi, ja sam se već zagreo ispod njega. Filipe, obično je fudbal, da kažemo, muški sport, muškarci to prate, a da li misliš ako bi fudbaleri nosili takvu odeću da bi žene se malo više uključile i ozbiljnije pratile? Pa malo žene, a možda i malo oni drugi. Muškarci, ako razumeš. Fudbaleri, odnosno deco, u začetku karijere, ne gledajte mene kao na uzora, ne oblačite se ovako kod kuće, to jest privatno, i ne šutirajte ovako penale, naravno. A po tvom mišljenju, Messi ili Ronaldo? Ko je najbolji? Ili možda neki treći igrač? Brate, ja sam za Ronalda zato što mi je kompletni igrač. Promenio je 4 lige i u svakoj bio najbolji. Messi je prešao u Pariz, nema ga na mapu. Ja, nemoj te fore, kao sad si mali kad ustaneš, brate. A? Sve znaš. Ko zvezda. Pitanje negdje iz struke. Ko među futbalerima ima najbolje tetovaže? Struka, reper ili? Pa ne znam, nešto, kažem ti, slabije pratim futbal, nešto mi... nije mi to nekako više, nemam neku želju da gledam fudbal jer ne uživam, vidim i da su igrači, svi su nekako gledaju samo to da odradi, da odu gajbi, brati, da troše pare. Prema čoveku, prema predmetu treba pružiti ljubav, da bi te taj predmet voleo. Da li je devojka, da li je lopta, nebitno, isto je, razumete. Poljubi je. Zato ću je malo protrljati i poljubiti. I sad ja treba da hvatam tu loptu, jel? E, rekao sam ti dim onaj kao sunčer unutra, majke mi. Ovo iz 30. Evo, snimit ćeš posle. A kad smo već kod toga, eto da kažemo, domaćeg futbala, Crvena zvezda ili Partizan, ili možda neki treći, lokalni klub? Partizan, ali opet ti kažem, nisam sad ono neki fanatik da se nešto ložim, da se s nekim sukobljavam zbog
mišljenja ili zbog klubova, tako da, ali za Partizan i pogotovo kad je Kežman dao onaj gol, brate, u 90. Kežman je nekako ono, kažem Partizan, onda mi je Kežman tu u glavi, tako da eto. Ja, yeah, nekad sam znao i finte da radim, brate. Žoga bonito. Opa! Boga me naplašio si me i s ovim fintama i s ovim stativama, prečkama. Dobro, nisam te naplašio sa visinom. Ej, ej. Predrag Mijatović. Mišljenje o VAR tehnologiji, eto još jedan taj postulat modernog fudbala koji ti se verovatno i ne sviđa toliko, da se gol, pa sad svi čekamo 5 minuta da vidimo jel gol ili nije gol, ne može čovjek ni da ga proslavi, posle prođe taj moment. Pa mislim, odgovorio sam isto mene, brate, ako neko pogreši, ne namerno, naravno, ne sad da je nešto namešteno ili to, iako sudija pogreši, nije smak sveta, ali opet to je sve sport i to daje nekako, razumeš, lepotu sportu. Moguće je, brate. Opa! Jeeeee! A u koži, kog futbolera bi volio da se nađeš na jedan dan? Mogu i ovi bivši, možda neka legenda iz 80-ih, 90-ih? Cristiano mi se dopada zbog te discipline, zbog predanosti, zato što čovjek je osvojio sve živo i ne živo on i dalje, brate, grize. Eto, volio bi da, ne bi volio da živim kao on, jer on ne može izađe samo da prošta, ne može ovdje, mora uvijek, znaš, da beži, da od ono, ali eto, volio bi da vidim na jedan dan kako izgleda to što si rekao. Mnogo si jak, brate, sve nešto ide preko, iznad. A šta očekuješ od naše reprezentacije na svjetskom prvenstvu u Kataru? Eto, obradovali su nas, plasirali su se, grupa je slična kao prošli put. Delo da možda se prođe, možda. Nadam se da ćemo sad biti malo ofanzivniji i da ćemo, eto, biti nekako atraktivniji za gledanje. Sve to imamo dva vrhunska napadača, znači Vlahović šuri, brate, Mitrović isto. Tako da, eto, pomozi Bože. Stojković, brate, 98. Francuska. Ti si bio mali, ovako. Stao, i ovako. Matori. Ta slika mi je ostala, ono, znaš, kao screenshot. Tad nije bilo. Znači, ko juče, brate? Plavičasta magma. Krenula u pravcu Grocke. A sad jedno malo nezgodno pitanje, da si ti selektor fudbalske reprezentacije Srbije, da treba da izvedemo odlučujući penal u finalu svjetskog, koga bi od tih napadača ili možda nekog drugi s tima poslao da izvede baš odlučujući penal? Vlahović. Znači Duca Vlahović. Nekako mi je on onako, i Mitrović isto odličan, ali nekako mi je Vlahović mi nekom većem zaletu. Se zaleće kome je Gregor? Da. Brate, imaš Bengej, brate. Maradona ili Pele, još jedna fudbalska dilema. Nema pojma, Maradona mi je nekako, brate. Maradona je otišao u Napoli, brate, osvojio je. Razumeš, to kao da odeš ovdje u Radnički, ne znam, Niš je. Razumeš, i osvojiš ligu. Ne izazivaj me, Carringtone. Ljudi, vratite mi one tiktokerke i youtuberke, ubiće me. I za kraj bih te pitao, s obzirom da je u prošloj epizodi Iva tebe preporučila kao najboljeg fudbalera i nekoga ko bi trebalo da dođe ovdje da izvede penale, koga bi sada možda ti preporučio? Možda, brate... Boru sam tamo zove, brate. Znam da Bora zna da igra nije loš, nije sad nešto ovo ono, ali mislim da Sinatra može da postigne više od 5, brate. To je preko Desomića i dosta. Pošteno. Ajmo da izvedemo i posljednji penal. Da ti uđe malo u psihu, malo, naš. Matori, zajeboj se, ja nemam psihu.
Unbelievable, man. What a guy, what a guy, what a guy! Pixi, reaguj. Još nije kasno, još nismo predali one finalne spiskove. Ako treba voda se donosi, ovo BNG se maže. Šalim se, bez BNG. Filipe, svaka čast, naši skauti su procenili da je to ocena čak 89. Uuu, na PES-u, a? FIFA. FIFA. Shooting 90, physics 85, vidi se da je trening, ali kondicija možda malo fali. Kondicija je, brate, pluće kikiriki. Dribbling 93, mislim da smo pogodili, pokazao si nam i neke finte. Ne, moram samo malo, moraju noge da mi odleže jedno dva dana u Lenoru i to je to, brate moj. Imam jači prijem od šuta. E pa ja ti čestitam, dakle 8 od 10 skupili smo čak 16.000 dinara. Ovo moram da ovekovečim, da ga uramim, da napravim jednu picture od ovoga, brate, picture na našem, ako ne znate da ću izgledati negdje. Picture, brate, klasičan picture, hvala vam, brate, I really appreciate that. Ostalo onda jedino da ti tankujemo za ovo što si došao ovdje da shootinguješ malo. Dame i gospodo, vi napišite u komentarima koga biste volili da vidite u nekoj od sljedećih epizoda. Hvala vam na pažnji i pratite nas. Dame i gospodje. Dame i gospodje. Je to, kad mene gledaju, dame i gospodje. Pa zbog ovog trikova mislim da će nam se ženska publika dosta povećati. Si rekao da je ovo Nikola Tesla nosio? Nikola Tesla 30-ih, imaju slike, stavit ćemo. Šta da to govori, molim vas, šta je, Nikola Tesla ušao od mene? Sam ja neki, kako se kaže ono? Potomak, reinkarnacija. Reinkarnacija, brate, dobro, ne baš u svemu, ali barem u ovom jednodelnom kupaćem. Pratite nas. Dakle, kao što smo najavili, 16.000 smo skupili i suma koju smo skupili za celokupan serijel je prešla 300.000. Dakle, još malo pa vas sve zovemo, idemo da nosimo pare i da obradujemo neku decu. Što bi rekao gazda Paja, 16 coma, brate. Coma, coma, 16 coma, nadam se da sam ispao korektno. Svaka čast. Eto.